salto meni. Komšiluk, danas pomalo arhaična reč koja polako nestaje u zahuktaloj svakodnevici metropole, a Beograd, iako malo pohaban i prašnjav, to jeste. Kafa sa komšijama u zajedničkom dvorištu, pozemljivanje one jedne šoljice šećera koja uvek zafali za kolače, komšinice koje rado priskuče kad neko treba da vam pričuva decu, to je tek deo onoga što je nekada označavala reč komšiluk. Uz to je do duše išla jedna lokalna frau Gabriela i poneko previše radoznao i napadan u rešavanju tuđih problema, ali toga ima i bez komšiluka, zar ne? Beograd je nekako umeo da čuva tu prisnost malih gradova, a da u isto vreme bude i prava prestonica, gde svi imaju prostora da dišu i bivstvuju po svome. Danas se to očuvalo tek ponegde, u nekoj ulici ili kraju grada, a kako kaže naša sagovornica, poznata slikarka i novinarka Biljana Vilimon, i u ulici Admirala Geprata, gde živi već dugi niz godina. Svoju priču o Beogradu želela je da posveti većim delom tom komšijskom, srdačnom Beogradu, lepih manira i ušuškanih dvorišta. Međutim, da krenemo od početka. A početak je Biljanin prvi susret sa prelepom zgradom sa kupolom u Gepratovoj, o kojoj je nekad sanjala, a danas baš iz te osunčane kupole posmatra rodni Beograd. Pa mislim da je ovo najprirodnije mesto za mene bilo i kao, prosto čovjek živi nekada na više adrese, nekad samo na jednoj adresi u nekom gradu, ali ja mislim da uvijek postoji kao što postoji jedna jedina ljubav u životu, ona istinska i prava, bez obzira da li je to prva ili neka stota ljubav. Tako isto da li je to prva adresa ili stota adresa, sasvim je sve jedno. Meni je, čini mi se nekako, ovaj stan u Gepratovoj ulici, Gepratova broj 15, mogu slobodno da kažem, je neki prostor i neki stan i neki kraj uopšte za koji sam je toliko vezana kao da sam čitav život provela ovde, kao da sam ovde rođena. Nekako mislim da nas nešto odredi, a šta je to, ja uopšte ne znam. Ja samo znam, recimo, da sam jednog dana, davno još sam živela na Dorčulu, moji su živeli na Banovom brdu, ja sam već bila udata, i da sam prolazeći ovom Gepratom, zbog čega ne znam uopšte, ona je ipak malo skrajnuta puta, iako je u centru grada, u strogom centru, naravno, nije bilo nekog razloga posebno da idem njom. Međutim, ja sam prolazeći s mojom mamom i sa Aleksandrom, mojom čerkom, prosto pogledala gore ovu staru prelepu zgradu koja je građena 26. 27. godine i gradio je arhitekta Franjo Urban za hotelijera Đuru Bogdanića u to vreme. I to je bila Bosanska ulica, tada se zvala u to vreme, a ovde ispred nas nije bila sedamnestica Gepratovi 15, koja je sada zgrada gde živi naš Nemanja Vranković i neki ljudi drugi koje poznajemo. U svakom slučaju, to je bila ulica, Nova, tako se zvala, i ova zgrada, ova kupola je sagrađena tako u to vreme, neobično, u stvari na raskrsnici, što je bilo uobičajeno za kupole. Kad je zatvorena ta ulica, onda je u Zavodu za zaštitu spomenika kulture piše da je neuobičajeno, kada opisuje recimo kako zgrada izgleda, da je vrlo neuobičajeno da je na ovakva kupola koja je vezana za raskrsnice, stoji u ulici tamo gde nema raskrsnice, pa je ta kupola iz te strane neobična. Prosto i prolaze naše dvorište, kako ćemo ga videti. Ali, kažem, ja sam volao da ovde to pravimo zbog toga što ja ovde imam jednu osmatrašnicu. Imam jedan vidikovac božanstva, to je moj radni prostor. I nisam htjela, naravno, da snimam unutra, pošto to ipak nije Beograd. Beograd je ono spolje. Ali Beograd odavde, sa ovih prozora, ja imam ceo krug, praktično, meni sunce ceo dan sija. I to sunce, ja sam tako ponosna na njega. I kad nema sunce, ja ne primam gosta uopšte. Tako da sam toliko ponosna na to sunce koje sija od ujutru do posljednjeg onako zalaska tog, i taj sumrak je božanstveno ovde i ti zraci sunca koji probije tada sa suprotne strane, sa ono čim se ja zaista ponosim. Taj Beograd koji ja vidim, ja mislim da retko ko vidi na taj način da ima u svom stanu Beograd onako u krug, zaista istog zapad, sever, jug, to se kod mene nalazi onako u stanu i s tih prozora ja zaista komuniciram s gradom. Ja vidim prve polivače ulica, noću, pa onda vidim ono ujutru, ove kad raznose nešto za radnje. Ja komuniciram sa svim mogućim strukturama u ovom gradu i mislim da bih mogla divno da obaveštam kako šta radi. Ali zaista, jer imam pogled zaista na ceo kraj i na jednostavno neki deo krovova, fasada, koje ljudi ne mogu da vide sa ulice. Tako da moj Beograd je, moj Beograd iz ove kupole, jer ona, kažem, nekako sklapa celu priču sa svih strana i sa sve četiri strane sveta. Eto, to je, recimo, onaj deo koji bih ja volala da
opišem i u stvari bit će to priča o Gepratovoj ulici. Iako sam ja živela i na Banovom brdu kao klinka, tamo sam odrasla, tamo sam išla u školu, onda sam se udala, otišla na Dorćol, onda sam se razvela, potišla kasnije u Čarli Čaplina, onda sam pre toga živela kratko u Lominoj, pre Banovog brda, ali kad sam došla ovde sam shvatila u stvari da je Gepratova ulica prava ulica za mene. Soda, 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 disme à terre, ce n'est que là. Soda. Priča o Biljaninom dolasku u Gepratovu i kupolu sa prelepim pogledom zapravo je pripovest o tome da se snovi često ostvaruju kada zaista verujemo u njih. Ova kupola je, kad sam pomenula da sam to poželjela, nekako je bilo nestvarno da ću uopšte bilo kada i ovde živeti. To je bila samo moja želja. Ali ja mislim da kad čovjek nešto mnogo želi, da zaista nekada se te želje ostvare, ako niste naravno grabljivi, ako ne gazite preko ljudi, ako ne želite nešto nerealno, ako ne tražite nešto nečije. Ovo zaista nije bilo, praktično ničije, bilo je u sporu nešto, postoje su neki pravni problemi, bio je to jedan prostor koji treba se otkupi, da se plati, naravno, ja sam tu u nekom trenutku uradila. Finišta kupola je bila jedan sporan deo zgrade, inače, i to je trebao se pravno reguliše. I to je trajalo tako što ja nisam zaista htjela nikada nikakve intervencije, nikakve veze, nego sam htjela da to prirodno dođe samo po sebi, kao neka, prosto kao neki raspored događaja, da vidim da li će to zaista biti moje. Čak nisam uopšte više ni maštala, nije nešto mnogo očekivala, samo sam svima pričala, aha, kad dođu u moj stan i kad kažu za jedinu, ja kažem da, ali postoji ovdje još jedan deo mojeg stana koji treba da se reguliše i koji jednog dana će biti tako, tako i tako. I te moje priče su bile toliko papagajske, prosto onako, možda nekim ljudima i nerealne. Tako da kad je došao trenutak da je to trebalo žena koja je to držala da proda, ja sam to prirodno kupila, ušla ovde s majstorima, skela je bila ispred zgrade, naravno, i sad odjednom vidiš ceo komšiluk u krug. Kako je kupola u krug, tako ceo komšiluk. Svi navijaju da ta kupola bude lepa, spolja, da ne bude više zapuštena, da odjednom oživi onako, da prosto ima neki deo priče koju ona nije imala. Ona je bila mrtav deo zgrade, praktično onako ugašen, jer tu niko nije živeo, to je samo bio je neki magazin prosto koji je neka gospođa koristila. I jednostavno je to zaživjelo onako novim sjajem i onda sam odjednom videla koliko se ceo kraj radovao na ovaj deo priče. Pa onda vidim ljudi u monumentu koji drže monument, pa su onda navijeli jer ćemo da to bude lepo. Pa sam ja navijela odavde da oni nešto napravi tu kapiju dole, pa da sklonimo neku trafiku koja je bila ružna. Pa se onda nekako to sve događalo, sad odjednom sam ja počela komunikaciju sa nekim delom ulice u Gepratovoj koju ranije nisam imala. Tako da kažem, ti nekako snovi mislim da mogu da se ostvare ako niste alavi, ako ne tražite ono što ne može da vam pripadne istinski, ako tražite neke veze i gazite preko toga, to zaista nikada nije, mislim, neka sreća i ne mislim da može vam donesti neku lepu energiju. Mislim da je ova lepa energija u kupoli upravo zbog toga što je nekako spontano sam je poželjela, spontano sam je kupila i spontano sam je uredila. Tako da ničeg nije bilo tu nategnutog i mislim da se to jako vidi. I majstori koji su radili bili su vrlo veseli i vrlo spremni da nekako učestvuju u tom nekom ulepšavanju Beograda i da taj neki deo priče zaživi. Ja sam s toga govorila, ali ja sam esteta, ljudi, Beograd treba da izgleda lepo. Pazite što radite. Tako da mislim da je taj deo priče isto nekako bio vrlo bitan i od presudnog značaja za ono što danas ova priča cela nudi iz polja i iznutra. Biljana nas je odvela i na balkon svoje komšinice Anke, jedno od mesta gde provodi vreme sa svojim komšijama. Odatle se pruža i pogled na veliko skrovito dvorište gde se takođe često okupljaju. Naravno, to je privatna zgrada i kao privatna zgrada ona naravno ima svoje privatno dvorište. Dvorište, kad bi spogledali ovako, ima tu našu ulicu Admirala Geprata, gore bi bila Narodnog fronta, dole bi bila Balkanska i gore bi bila Dobrinska. Tako da praktično jedno divno dvorište u sred grada, to je potpuno onako kao jedna zelena oaza. I ja mislim da Beograd gledan iz aviona ima božanstvene prostore. Ja sam to u Parizu otkrivala onako i mislim da čak ni rođeni Parižani nisu znali šta imaju. Jer neko ko dođe kao turista uvijek nekako više istražuje grad.
Pa tako ja nastojim da u Beogradu budem turista. Ja, znajući za te neke male tajne koje se kriju iza nekih prašnjivih fasada, uvijek nekako volim da zavirim i sa zgrade studija B ja uvijek gledam nekako unutra te neke prostore kakvi su kad su omeđeni recimo tim nekim betonom i zgradama i uvijek tražim te zelene površine na koje se vrlo ponosim i s kojima volim da komuniciram. Ovdje, ova terasa moje komšinice Anke Marjanović, to je jedna mlada dama s kojom se ja družim i s kojom sam ja bila kad sam renovirala svoj stan, ja sam kod nje zaista živjela onako kao u svom stanu. To je recimo tajna ove zgrade jer mislim da komšiluk zaista čini nekako većinski deo našeg života i mislim, hteli mi to da kažemo ili ne, naša porodica jeste i naš komšiluk. Tako da ako imate komšiluk koji ume da se druži i koji ume da na neki način vam pomogne da bude tu ako vam zatreba da ostavite ključ, da vam zaliju cveće, da vam pogledaju ste nešto zaboravili, kao što to već događa svima nama, onda je to zaista retko ono što može se sretni u Beogradu. Tako da mi, mislim, gajimo neko prijateljstvo svi između sebe. Nas je malo u ovoj zgradi i kad jedan ostane u zgradi, on vodi račun o svim stanovima. Skida one reklamne plakate sa vrata, se ne vidi da nema nikog u zgradi. Recimo, vodi račun da negdje nešto nije procurilo, da negdje nije pukla cev. Znači, mi se apsolutno družimo tako što jedni drugima ne zavirujemo u šerpu, ne radimo to na taj način neukusno, ali u svakom slučaju jedemo jedni s drugima, što je lepo. Ovdje na ovoj terasi, recimo, ja ne pijem kafu, ali pijem čaj. Pijemo sokove, jedemo voće, ručamo recimo u dvorištu također. Baš smo se juče Anka i ja dogovarale da pošto nikog nema u zgradi, da sad nas dve malo onako za vikend živimo u dvorište. Imamo do jedno veliko crevo kojim ga polivamo, tako to ću vam posle kasnije pokazati. Ali ova terasa je terasa o kojoj recimo zaista onako razmišljamo gdje se sastajemo je i gdje čak ne mora Anka ni da bude kod kuće recimo ili ne znam Vlasta preko puta, ja sam tu i mogu da uđem kad god hoću, da prostrem veš, da sedim, da meditiram, znači to je potpuno dozvoljeno. Imati takav komšiluk mislim da je prednost u gradu. Ranije su ovdje bili porodica Cicak i porodica Lazović, mi nismo zatvarali uopšte vrata. To su bila neka divna vremena nekih kraja 70-ih, početka 80-ih, kad su oni mene učili da se vrata ne zaključavaju, da se jednostavno drže otvorena, otključena, da se jede tamo gdje ima klope, da se to uopšte čak ni ne pita. I to je bilo jedno lepo i romantično vreme u kojem smo se tako dobro družili. Ova terasa toliko priča pamti. Mislim, kad bi mogao da ispriča sve te priče koje smo mi na njoj ispričali, to bi bila zaista jedna divna priča o Beogradu, o druženju, o nekim ljudima koji su umjeli da se smeju, koji su umjeli da pričaju neke duhovite priče i koji su mene zaista obogatili i ugradili mi deo neke lepe energije, zahvaljujući koje je zaista nas ovu kuću i ovaj stan osjećam kao nešto što mi daje zaista onako uzvratnu neku energiju koja mi se vraća stalno u nekim naletima i zahvala sam beskrajno na tome. Tabim fluida, tadan sam ča-ča-ča, tadan sam tingisa, to nje kurpim bem paga. Tabim fluida, tadan sam ča-ča-ča, tadan sam tingisa, to nje kurpim bem paga. Sa terase smo starinskim stepeništem o ivičenim ogradom od kovanog vožđa sišli u prostrano dvorište. Košarkačku loptu koja se tu našla, Biljana je par puta ubacila u koš, što inače najmlađi stanari zgrade često čine. Onda smo stepeništem stigli i do velikog vrta, koji čini najveći deo dvorišta i tu zabeležili priču Biljane Vilimon o ovom mestu koje krije mnoge lepe pripovesti. Dvorište stvarno može svašta i nudi razne mogućnosti. Dole je betonski deo dvorišta koji ima taj koš gde može se igra košarka, naravno. Tu je bašta, naravno sa cvećem, tako da izgleda kao mali parkić. Tu beremo cveće za svoje vaze i nosimo jednim drugim na poklon, da ne trošimo pare. Tako da svaki ima svoje cveće. I nekako, ovo gore je gospođa Metlaška sadila iza mene, ona je predsjednica kućnog savjeta. Ovo ovdje je naš bivši predsjednik kućnog savjeta, gospodin Sveta Pavlović, koji je jedan sjajan čovjek i koji zaista onako to neguje i to prvo gleda u njegove prozore, ali inače je čovjek koji se bavi dvorištem od kad je ova zgrada praktično tu. On je došao, on je jedan od najstarijih stanara u ovoj zgradi i gospođa Metlaš također. Tako da mi vrlo poštujemo te ljude koji su starosedeoci na neki način i Cica Milać također. To je njih troje nekako tu uvažavamo i za sve što treba da se radi mi pitamo njih. Da li ćemo nešto narušimo, da pokvarimo. Jer oni su u krajnjoj varijanti oblikovali ovo dvorište, tu rotondu sa ovim zelenilom, pa onda neka tu bude neko drugo cveće. Pa onda tamo isto tako, pa onda gore, pa dole kod onog prolaza. Znači tu se Ana bavi, Pavlović,
Popović tim nekim stvarima, pa Gordana Metla. Znači, to su ljudi koji apsolutno imaju odnos prema zelenilu. Ovde, vidjet ćete posle suprotne strane, ta živa, kako se zove, ta loza nekako ide uz taj bršljen, u stvari, koji ide uz fasade. To nam uspe stalno da se izraste na dve zgrade i onda dođe oluja i sruši kompletan bršljen i oljušti fasade, a smo uvek uporni i to uvek iznova izraste. A u stvari ove jelke, ja pamtim recimo to drveće kad je bilo toliko malo, kad sam ja došla, delovalo je potpuno onako sa mog prozora, imam neke fotografije, naći ću ih jednom. Žao mi što nisam za danas našla da vidite kako to potpuno drugačije izgledalo. Bila je samo trava i poneka mala jelkica koju smo posle nove godine sadili i kao ajde, kao da ne bude onako da ne uvene. I mi smo tipičan primjer kako se jelke mogu iskoristiti u prave svrhe, a to je da oplemene dvorište i da se ne bace posle toga kad se seku, nego da se uzme u saksi, da se posle zasadi. Tako da svak tu ima neku svoju jelku, a sad kitimo dvorište za novu godinu. Tako da praktično nemamo više problem ni sa jelkama, nego kitimo svoje jelke. E, ovo drveće ovdje što vidite, stalno ga režemo, u stvari sve to organizuje to kompletno sve da se obreže u proleće i onda to drveće ne štrklja, nego ima neku svoju priču, već kako se to kaže. A sem toga, pošto nam je blizu prozora, da ne bi slepi miševi uletali u stanove, onda mi to podrezujemo jer imamo malo zento slepih miševa. Meni je jednom utrčao u stan i sećam se, došla sam kući, otvorim prozor i odjednom ugledam neko čudovište na gredi i shvatiš, ne smiješ da zaspiš u pola četiri ujutru. I onda šta sam radila? Ja sam lovila slepog miša u centru Beograda, tako što sam se bacila na njega s nekim peškirom, sećam se ogromnim, i uspela sam na kraju i taj peškir sam frnula kroz prozor sa sve slepim mišem. I sećam se moja komšinica koja je bila toliko slatka ujutru, kaže, što ti bacaš peškir zbog slepog miša? I opere taj peškir, ja kažem, ja ga više neću, majke mi. Ona kaže, ma kresi kreten, kao ajde, ko to iskoristi. I ona ga je uzela, ja sam i zavidila kako je bila hrabra, ja stvarno nisam više to smela da diram. O mama, Mosca bona, por cinturão. Oh mamã, escusem vergonha. Oh mosca bona, por cinturão. Ali u svakom slučaju ima ovdje zanimljivih anegdota, ima vezanih priča za ovo dvorište koje su zaista lepe i one su priče u stvari o tome kako Beograd može da bude i selo. Ako vi to hoćete, kako može da bude i planina i more i kako da može da bude u principu sve ono što vi poželite ako ne putujete, recimo u vreme onih kriza, u vreme sankcija. Mi uopšte nismo imali tu taj osjećaj da smo negde izolovani, da nemamo svet. Mi smo svoj svet pravili ovde. I mislim da je zbog toga priča o velikom gradu, kao što je Beograd, jedna metropola, priča o tome kako bi grad trebalo da izgleda i šta bi ljudi trebalo da rade. Ako imate, ma mislim, dva sa dva, mislim, zelenila, ne znam, i zemljišta kod svoje zgrade, prosto vi to nekako oplemenite, zasadite cveće, stavite neku malu klupicu i negujte to, jer mislim da će taj deo priče kasnije vam vrati mnogo, kao što to danas nama vraća ovo dvorište. Znači, sve to što mi ovdje doživljamo, sve što imamo vezano za ove priče je nas nekako spaslo od nekih trauma velikih. Za vreme bombardovanja, neki lokator je bio gore u uglu tog dvorišta, i svi su misleće gađati tu. Međutim, gađali su naravno vladu Srbije koja je tu blizu, generalštab, onda tu Nemanjinu koja je sad pretvorena na jednu divnu zgradu. Ne znam tačno šta će tu biti, to je sve onako u staklima, videli ste sa moje kupole. Ali nekako se ta priča slaže, taj mozaik se sklapa. Priča o moje želje da imam kupolu, priča o toj kupoli koju sam na kraju kupila, priča o tome kako sam tu uredila, priča o tom pogledu koji imam i tom Beogradu, priča o ovom dvorištu koje je ovdje. Znači, sve se to sklapa u jednu lepu priču o Gepartovoj ulici. Ta bi fluida, ta dan sam ča-ča-ča, ta dan sam tingisa, pa nje kurpi men paga. Ta bi fluida, ta dan sam ča-ča-ča, ta dan sam tingisa, pa nje kurpi men paga. Kako kaže Biljana, stanari njene i okolnih zgrada u Admirala Geprata shodno svojim mogućnostima uređuju fasade i dvorišta i tako njen komšiluk, a samim tim i Beograd postaju lepši. Nadaju se da će i spoljna fasada njihove zgrade uskoro doći na red za uređenje, koje bi grad trebalo da preuzme na sebe. Rekla nam je i to da su vrlo složni, što im je uvek bilo na korist, jer su zahvaljujući peticijama i drugim zajedničkim akcijama uspeli mnogo šta da unaprede u svom kraju. Mislim da taj neki stari običaj nekog kućnog saveta koji je tu sad ovdje u priči, nekog sastajanja, rešavanja problema, mislim da je jako važan i mislim da taj neki deo priče o Beogradu ipak treba da postoji. Ja vam danas ne pričam naravno o istoriji Beograda jer to pričaju neki ljudi pametniji od mene, obrazovaniji na tu temu. Ja znam o ovoj zgradi onoliko koliko treba da znam i ono što treba da znam, ali mislim da je moja priča danas je, recimo, jedan ugao iz kojeg ja gledam, jedan ljudski ugao,
I jedan komšijski odnos prema gradu, recimo, to je posjećeno na vreme kad se znali policajci u svojoj ulici, kad se znali poštar, recimo. Mi smo s poštarom pili kafu. Mi smo, recimo, uopšte, mi i danas imamo taj odnos prema ljudima koji na bilo koji način dolaze stalno u našu zgradu. Mi ih poznajemo, mi se s njima družimo, mi ih smatramo članom naše familije. E, navijamo za to se vrate oni. Oni koji drže red na ulici, recimo, kod svake bandere, navijamo za to, recimo, da to budu opet neki naši prijatelji koji će zavoditi, recimo, red, mada ova ulica nije nemirna. Ne mogu da kažem, imamo kafić preko puta monument i da ih pohvalimo, božanstveni su. Zaista oni nama toliko ulepšavaju i otičemo posle kod njih. Oni nama toliko ulepšavaju ovaj deo nekako parka i toliko su divni i toliko dragi. I mislim da je to jedno mesto, recimo, na koje bih volala da vas odvedem i da vidite kako, recimo, može jedan kafić da bude lep, pristojan, i da vam nudi jedan lep sadržaj i da ne bude buki, da ne bude nikada nekog nereda koji bi na bilo koji način nas kao stanare uznemirio. Tako da je to jedan deo priče, recimo, koji ćemo sigurno napraviti. Dance me to your beauty with a burning violin. Dance me through the panic till I'm gathered safely in. U Admirala Geprata, u blizini Biljaninog doma, nalazi se i kafe-restoran Monument, gde je rado viđena gošća. Monument je otvoren avgusta 1996. godine i to je sad već koliko godina? 15 godina. Ja mislim zaista za tih 15 godina da nismo imali, ne da nismo imali problem, nego smo zaista navijeli za to da se razvijaš sve više i kad bi mogao ceo ovaj park da bude Monument, bilo bi divno. Jer to je jedan od retkih parkova koji je sebi dozvolio da ima kafić, a da pritom taj kafić zaista oplemeni taj park. Jer taj park nije lično ni našta pre toga. Prosto je bilo jedno zapušteno mesto i mislim da su zaista gazde uložile ogroman napor i mnogo novca da oplemene ceo ovaj deo grada i ceo ovaj park. Prosto živi zahvaljujući tome što su uložili zaista veliki trud da to toliko doteraju i da zaista ja prvo sa svojih prozora vidim prvo taj neki deo priče koji je bio zapušten i koji je toliko bio ružan. I onda sam se toliko radovala kad sam videla da to neko renovira, da neko ulaže u to, da sadi stravu, da neguje to drveće, da pravite stazice i da zaista ovaj park postaje nešto čime mi možemo se ponositi. Sem toga, tu u blizini vlada Srbije, tu u blizini, naravno, mnogo ovih zgrada, ministarstava, finansija, ovo postaje jedan značajan deo grada i politički i kako god hoćete, tako da liči onako na jedno parče sveta, na Vašington, recimo, na neki ovako deo na, recimo, u svetu, koji je tako jedan politički centar, ovo je neki, eto, tako, neki deo Vašingtona u malo, recimo, tako ga ja vidim sa svojih prozora. I onda odjednom taj monument koji jednostavno je mesto gde su okupljeni stariji i mladi. I to je mesto na koje dolazi i moja ćerka, na koje dolazim naravno i ja, na koje dolaze i oni stariji i oni mlađi, kažem, i svima nam je ovdje lepo. E sada, ono što je lepo, mi smo imali recimo tamo jednu trafiku na jednom mestu, slobodno uđite. Da. Imali smo trafiku na jednom mestu koja je zaklonjena pogled na ovaj park, koja je bila jako ružna i GSB je zaista onako našim zalaganjem da se to pomeri, da to, jer nije više ničemu služilo, uslišio naše želje. I ako jednog dana se nešto tu stavi, sigurno će biti mnogo lepše. Ako se ne stavi ništa, ozelenećemo i taj deo priče. Tako da mislim da smo zaista uspeli da onako komšijski sarađujemo. A opet kažem, sve zbog toga što je kafić zaista miran, što je pristojan, što je zaista jedno parče onako sveta u našem gradu. I ja bih navijela recimo da svi kafići budu ovakvi kao što je Monument, jer to je mesto na kojem ne može ništa ružno se dogodi. I gde mi zaista noću ne čujemo uopšte, niko dolazi, niko odlazi, nikada nikakvih problema nije bilo. I sve ove godine naravno smo navijali za to da Monument traje, da se širi, da bude što veći. Tako da kažem, eto, to je bio moj razlog da vas danas dovedem ovde, da vam pokažem gde se ja odmorim, gde ja nekad dovedem moje goste. Kad nisam kod kuće, recimo, ako hoću da začas siđem, da ne moram uopšte se spremam i da sam neobavezna, upravo je to Monument. Tako da kažem, eto, to mi se dopada i to je, recimo, jedno od onih mesta na koje volim da odem i da je meni uvijek prijatno. Biljana voli beogradske kafane, kako one starije poput Madere ili Kluba književnika, tako i neke novije kao što su Verdi, Milano i druge. Kako kaže, voli kada se kafane obnavljaju, ali ne i kada se po svaku cenu čuvaju, a da se pri tome o njihovom izgledu nimalo ne vodi računa. Međutim, lepotu nalazi i u modernim kafejima i klubovima, iako ih mnogi kritikuju, nekad i s pravom.
kafane mnogo volim. Kafane nekako boje dušu u ovom gradu. Čak i da Strahinjića bana meni uopšte ne smeta. To je jedan, recimo, potpuno sa deseti deo priče. Tu je bučno, tu si se osudio unapred da ne spavaš noću. To je potpuno onako, ali ima to nekog svog šmeka. Ta gomila klinaca koji sede tu nešto su načečkani, nekako imaju neku svoju priču. To se vidi da nije lažno. Prosto tu ima svega, ima motora, ima skupih automobila. To je jedan deo Beograda koji je slika sadašnjeg Beograda. Znači, ne možemo i to da potremo. Tu su neki klinici izrasli, zahvaljujući mamama i tatama, u krajnjoj varijanti nisu oni krivi za to. Oni mogu da imaju taj standard, oni mogu dole da sede, treba im omogućiti naravno da to neguju. Ti kafići su sjajno uređeni. Oni imaju neki svoj šmek, recimo kao što ja sam uvijek navijela recimo, za te spavove na reci. Kad kreneš od tamo onom zemunskom stranom, pa do hotela Jugoslavije, ovamo do Brankovog mosta, ja bih samo sklonila ono što je zapušteno. Ako se nešto prevrnulo, ako je nešto ostarelo, ako se u nešto ne ulaže, ja bih to zaista sankcionisala i dovodila ljude koji hoće da ulažu u to. Ali ono sve što je lepo, ti imaš totalno, kao kad sam živjela u Americi, recimo, pa imaš te neke krajeve, recimo, gde su bogate kuće i skupe kuće, i onda svaka kuća liči na neki deo sveta. Ovo je u španskom stilu, ovo je u engleskom stilu, ovo je u francuskom stilu, ovo je u srpskom stilu. Tako da, recimo, svi ti stilovi su toliko pomešani, tako i ti brodovi. Vidiš odjednom nekih milijardu stilova. I to deluje toliko zanimljivo, ti od broda do broda, od splava do splava imaš neku novu priču. Recimo, meni je to zanimljivo. Tako da, s te strane, recimo, kažem, volim kafane, volim da jedem u kafanama. Ja kad ne mogu sebe drugačije da obradujem, ja odem negdje da jedem. Ima, recimo, i stara dobra Svetica, to je dole bivša užička krevna. To je jedna onako prosto nepretenciozna kafana, gde ptičica, ovaj, onako kad tako ga zovemo, gazdu kafane, tu se skupljaju onako boemi, glumci, novine, gde ih sad ne pominjem, naravno, pošto neću da otkrivam ko gde ide. Ali srećemo se tamo, kod njega, tu si uvijek siguran da ćeš dobiti svežu hranu. Naravno, i u toj cijeloj priči ono što je meni bitno, to je da znam gde jedem i da znam, recimo, da to što jedem je kvalitetno. E, kao da sam kod svoje kuće. I volim te neke priče, recimo tako, kažem, kad je reka u pitanju, idem na, isto tako, vrlo često sedim dole na Blue Wave-u, kad su bile oluje, recimo, ja dole volim kad je oluja da budem. I onda kad je ta oluja, sediš dole zaštićenim tendama i staklima i onda gledaš tako čuda prirode, grmljavino, munje, te neke strašne kiše koje su bile. I onda je to toliko adrenalina ti proradi kad sediš na takvom jednom mestu, blizu neba i blizu vode, a opet ušuškano u neku udobnost, ti kontrasti me pale, a Beograd ume to ti priušti. Recimo, Beograd apsolutno to ume da ti znade, onako najiskrenije, kao što ti znade, recimo, ovakvi kafići, ovakva dvorišta koja nisu na ulici, koja ne možeš da vidiš na prvi pogled. Strahinjića bana ti odmah snimiš. Ali Geprtovu ulicu moraš da otkrivaš. Monument je inspirisao Biljanu da podeli sa nama i priču o nekim dragim mestima u Geprotovoj kojih više nema, a u svoje vreme su bila omiljena među stanovnicima ove ulice. Ovde u blizini dole je recimo bio nekada Green Market kojeg više nema. To je radnja recimo koja je 92. i 93. godine kad nigde nije bilo radnje u Beogradu, kad su bile užasne sankcije. To je radnja koja je radila 24 sata. Znači ti kad živiš u Geprotovoj mogao si da siđeš u 12 noću, u 1 noću, da kupiš šta god hoćeš ako si imao para. A ako nisi imao par, onda si mogao da napariš oči, da pogledaš, da udahneš duboko i da iziđeš napolje. Ali u svakom slučaju ima si to zadovoljstvo da vidiš da ima svega. E onda je tu bio admiral, isto samo posluga jedna, koji se tako ugaša da tu se neka muzička radnja. Ali mi smo sa ljudima, recimo iz admirala, znali da se družimo. Mi smo kod tog Branka, sećam se Branko, Ilija, ko je sve tu bio, mi smo tu odlazili kad oni jedu. I onda ceo komšiluk siđe dok on njih nešto kupi i onda imali su isto ovako stočić jedan izolovan. I onda smo znali recimo ono, hleba, sira, luka, slanine i onda onako pucati za ušiju kad jedeš. Mi smo to znali da nasiskamo sa njima i onda sednemo. Ti ljudi su obožavali zbog toga da se druže sa nama jer smo mi bili deo neke njihove priče i oni naše. E onda oni nama za uzrat nose na peti sprat bez lifta, vodu, ne znam, namirnice, sve potrepštine koje si imao za kuću ili im samo javiš telefonom. I to je bilo toliko lepo. Mi smo bili očajni kad su oni otišli odavde, kad su ih prodali i na kraju ih ugasili, ali je toliko bilo lepo živjeti sa njima. To je bilo onako kao da si u nekom malom gradu,
prosto ih si poznavao i znao si njihove probleme, njihove radosti, tuge, oni naše. I to je bilo zaista onako divno. I ta Gepretova imala tu neku priču. Kao što i danas ima dva obućara koje privatno prave cipele, Toma i Neša. Pa onda i danas kad ti fale flekice, te podeš kod njih. Vidjet ćemo posle jedno od tih radnje, recimo, odreći vas da vidite. To je ono što Gepretovu čini živom. Sad je neka prodavnica za novine, pa ima i dole prema stanici, naravno, nekih događanja. Ali u svakom slučaju nema kafića poput Monumenta, toga nema. I možda nam ih zato i kafić draži, tako da nismo nešto situacije se tu nešto otvara sad ovako drugo i da nam konkuriše ovoj priči. Tako da smo na neki način sebični kad je ovaj deo priče u pitanju i onda eto tu je i fontana i neka voda i neko rastinje koje vas čini nekako mirnim i koje se vezuje na ovu priču u ovom dvorištu. Besame, besame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Kao i mnogi Beograđani, i Biljana voli beogradske vode, a povela nas je do Savskog pristaništa u Karađorđevoj, gde su nekada zapušteni magacini beton hale pretvoreni u galerije, vinarije i moderne restorane i klubove. Sada se tu rado okupljaju sve generacije, a često se baš tu održavaju i mnogi kulturni i umetnički programi. Pa ja moram da kažem da je priča o reci ovaj put opet priča o Gepretovoj, jer ova reka je toliko blizu Gepretovoj, a toliko daleko u suštini. Za one koji nisu lenji, ona je mnogo blizu. Za one koji su lenji, ona je mnogo daleko i treba je približiti tim lenjima. Znači, samo tu problem. Ja nisam lenja, mene ne mrzi da stavim ovde ono sa strane kao konji kad imaju, pa onda ne vidim onaj deo grada koji mi se ne sviđa, onih 100 metara koje treba da pređem, da dođem do ove lepote. Tako da ja praktično zaista mi je reka nekako produžetak Gepretove ulice. Mislim, kad se jednog dana izmesti ova ružna pruga, kad jednog dana taj deo grada malo zaživi, da će biti toliko blizu reke, jedno 3 minute od reke, i to je ono što me recimo dodatno uzbuđuje. Tako da, kažem, ona cela priča je bila priča o Gepretovi, znači kroz priču o Gepretovi smo pričali o mom Beogradu i moj Beograd jeste recimo i ovo mesto. I mnogo se radim eto kad pričamo recimo o tome da stare stvari ne treba dirati. Evo recimo ovaj tipičan primjer, ovo ovde pristanište koje je bio neki magazin koji je bio onako ružan i ta neka stovarišta koja su bila ovde toliko na udaru i turistima koji dođu i to je bio toliko ružan deo grada i zahvaljujući zaista kreativnosti, sad da ne pominjemo kojih ljudi, ne znam koliko oni vole da se pominju u tom smislu, ali zaista onako kreativnih ljudi i arhitekata koji su ovo oplemenili ovde, ovaj magazin je zaživeo novim sjajem. Tu su zaista onako događanja iz sveta kulture, sveta dizajna i umetnosti. Do te mere je to toliko oživelo i do te mere ovaj deo grada postao atraktivan za turiste, a i za Beograđana naravno, za mene pogotovo, zato što ja mislim da je ovde uz ovu reku zaista mogućnost da se napojiš novim dizajnom, kreativnim ljudima, zaista nekim događajima koji u ovom gradu nisu bili pre ovoga toliko prisutni. I mislim da je Italian Design Center zaista nešto doneo novo na našem tržištu. To je sada potrebu da se utrkujete sa nekim ljudima kad su ove stvari u pitanju, kad je dizajn nameštaja u pitanju i kad je taj deo priču u pitanju. Znači, mi imamo sada potpuno pomamu. Podvrću vas posle na još jedno mesto. To je taj megastore, recimo, koji se otvorio, pa supermarket imate. Pa opet neka okupljenja oko tog dela priče koja su meni jako bitna. Znači, ja sam čovjek te vrste estetike, ja sam čovjek kuće, to sam vam već pokazala kroz one prozore koje gledam napolju. Ja tako isto volim unutra da imam neki kompletan doživljaj kad je umetnost u pitanju. Volim autore koji me uzbuđuju svojim kreacijama, bilo da je stolica u pitanju, bilo da je u pitanju krevet, bilo da je u pitanju sto neki predmet za upotrebu. Kod mene je sve dizajn. I kad dođem na reku, ja zaista mogu onako mirno da se prepustim uživanju. Kad uđem ovde u Italian Design Center, to je nešto što je meni zaista onako blisko oku i blisko srcu i tu se osjećam kao da sam negde otišla onako na neko najlepše letovanje ili zimovanje, svejedno koje godišnje doba. I tu mogu kompletno da se opustim i da mi zaista onako doživljaj bude do kraja potpun, kao da sam na nekom putovanju, a nisam. Quiero sentirte muy cerca, mirarme tus ojos, verte junto a mí.
Tako da, eto, Beograd može da vam ponudi mnogo sadržaja i kad je leto, i kad je zima, i kad ljudi negde odu, i kad vi zavidite nekima koji nisu ovde, koji imaju novca da idu negde dalje. Mislim da sada ima tih sadržaja zahvaljujući tim zaista kreativnim ljudima i da zaista zahvaljujući njima možemo da se pohvalimo, da možemo u svom gradu da ostanemo i u vreme odmora, letnjih i zimskih, i da ne budemo uskraćeni apsolutno ni za šta. Tako da mislim da je ta energija koja se nudi putem tih umetničkih dela toliko važna i toliko bitna i da je divno bilo što se Reka približila toj priči, što su se ti ljudi približili ovoj priči. I ja iskreno navijam za ovo. Tu su se naravno i razni kafići poput Fride, pa razni recimo ovi jazz klubovi poput Iguane. Tako da to se sve onako događa zaista spontano i lepo. Ja se nadam da će ceo ovaj kompleks, koliko ga ima, neko da uzme i nadalje da uradi isto ovo što su oni uradili, što su započeli ovde, jer ovo treba zaista podržati. Tako da s te strane mislim da bi grad trebalo da podrži ovakve stvari i ovakve projekte i ovakve ulaganja pojedinaca koji su uspeli da gradu donesu toliko toga što je lepo za oko. Ne možemo mi samo na kraju puniti svoje stomake, jesti i ne znam i živjeti neki život koji nije ova vrsta priče. Prosto mislim da oči kad napojite, onda ste napojili i dušu. A ovo je zaista ovdje jedinstvena prilika da spojite Reku, ove divne brodove gde turisti dolaze i da turistima pokažete da Beograd zaista može da liči na najveće svetske metropole. Zahvaljujući ćete ovdje imate prodavnicu vina, recimo. Ja tu često svratim, kupim vino za sebe. Pa eto, iako ne pijem, ja popijem po jednu čašu da onako napijem kompletan ugođaj. I kažem, svega tu ima. I nekog finog sveta koji nećemo sada slikamo. Eto, sad moj prijatelj Gaga Nikolić je prošao. Znači, i on uživa ovde. Znači, ima mnogo mojih drugara, umetnika koji se ovde zabavljaju i koje možeš da sretiš i da vidiš i ako nisi planirao i ako si planirao. I to mi se dopada posebno, onako, zaista. I tu uživam. I ovde mi je mnogo lepo. Provedem ponekad po ceo dan. Premeštam se samo s mesta na mesto. Ovde sam domaća. Biljana Vilimom diplomirala i magistrirala slikarstvo na Akademiji primenjenih umetnosti. Za svoje slike nagrađivana je mnogo puta najznačajnijim jugoslovenskim priznanjima, kao što su nagrade Dubrovačkog salona, Društvo likovnih umetnika Beograda, zatim nagrade Zagrebačkih izložbi jugoslovenskih crteža, Grand Prix memorijala Nadežde Petrović i mnoga druga. Likovnu umetnost promovisala je i kao autor brojnih spotova i 500 emisija Galerija Tajni, emitovanih 90-ih na RTS-u i televiziji Politika. U novije vreme na televiziji Studio B ide njena emisija Lagumi, koja za sada broji preko 200 epizoda. S obzirom na njen osobeni pristup televiziji kao mediju, smatraju je rodonačelnikom novog TV izraza, za što je također nagrađivana značajnim priznanjima. Pisala je kolumne i tekstove iz kulture za nekoliko domaćih listova, a preko 5 godina bila i glavni urednik i art direktor magazina za kreativni život Jefimije. Autor je knjiga Putovanje u Weisbaden i Vilimon u haosu, a napisala je i nekoliko knjiga za decu iz oblasti likovne umetnosti. Više puta je uvrštavana u liste najmoćnijih žena Srbije, a kako kaže, ključ uspeha je u rušenju tabua i nepristajanju na kompromise. Za Biljanu Vilimon inspirativna su sva ona mesta u Beogradu gde se okupljaju umetnici ili se izlažu njihova dela. Zato nas je poveli na Dorćol u ulici Žorža Klemansoa, gde je jedan stari industrijski objekat pretvoren u salon nekoliko uglednih dizajnerskih kompanija. Tu je zajedno sa Vesnom Ječmenicom, vlasnicom Niteje, rekla ponešto i o ovim oazama lepote i umetnosti. Ja moj Beograd shvatam i kao priču pre svega o ljudima. Znači, Beograd čine neki ljudi koje ja volim i Beograd čine neka mesta koje ja volim. Tako da, kad ljudi pričaju o Beogradu, uglavnom pokazuju fasade, zgrade i tako, a ja bih malo da zavirimo i unutra, zato što mislim da neka mesta toliko oplemenjuju i da praktično moj neki izlazak je, recimo, kada tu dođem na jedno ovako mesto. Megastory je mesto koje volim i gde se ja osjećam jako lepo, zato što pre svega vidim umetnike kako rade, vidim šta je to što je novo izašlo, pratim neke trendove, tendencije i divim se, naravno, uvek svaki put nekome ko uspe tako nešto da smisli. Uvek maštam da i sama neke stvari pomeram i da radim. Pa eto, ja sam vam predstavila na Vesnu Ječmenicu, koja je moja prijateljica, inače, ali pre svega žena koju zaista cenim i vrednujem po onome što je uradila, sa nekim našim zajedničkim, opet, prijateljicama, tako? Slučajnost je da se znamo, ali da se ne znamo, ja bi došla ovde, znači ovo nije presudilo, nego upravo tvoja potreba da na Beograd oplemeniš jednim lepim prostorom i nekako divim se poslednjim ženama koje Beograd ima.
toga ranije nije bilo mnogo, a mislim da je poslednjih godina, ako se slažeš, Beograd zaista u raznim sferama dobio mnogo poslovnih žena i da to Beograd takođe boji jednim novim svetlom. Slažem se, Beograd to zaslužuje. Aha. Tako da, pa poslovna žena to je nešto što uvek ima malo neki prizvuk čuđenja. Kao M žena, M poslovna. Pa zvuči kao da su ljudi iznenađeni što se žena bavi poslom. Međutim, ajde, nećemo započinjati tu temu. Aha. Ja volim lepe stvari i imam sreću da radim posao koji volim. Aha. I meni je zaista uživanje da od prostora u kome radim, napravim prijatan ambijent. I ne samo to, ti znaš i dolazila si na naše izložbe da smo mi unazad 5 godina pravili tu manifestaciju Dream Office, gde smo u nekim od prostora koji nisu bili predviđeni ni dalje nisu za kancelarijski namještaj, mi pravili izložbu koja te prostore prikazivala u jednom drugom svetlu i oplemenjivala je... Jeste, i oplemenjivala je sadržaj nekakav estetski, dizajnerski, kako god se to zvalo, Beograda. Aha. Posebno je... Jeste, ovo je kompresor, ovo je bivši autoservis koji je pre godinu dana bio jedno zapušteno skladište, prljavo, puno golubova i eto, služilo je za odlaganje nekakvih nepotrebnih stvari. A onda smo mi sad od ovoga napravili mesto gde stvarno može da se dođe sa uživanjem i da se pogleda šta je novo, šta su trendovi. Ne samo trend u onom smislu nekom snobovskom ili eto kao biti u toku, nego uopšte trend u razvoju tehnologije. Zato što, na primjer, u kancelarijskom nameštaju stolica je jedan vrlo ozbiljan inženjerski proizvod koji zahteva primjenu novih tehnologija. U kućnom nameštaju predmeti koji su svakodnevnoj upotrebi, ako nisu funkcionalni i zgodni za upotrebu, a bez dobre tehnologije ne mogu takvi biti, onda i to nije smisleno. Onda je tu i kare koji ima mnoštvo raznih dodataka, upotrebnih predmeta, zgodnih za poklone, za opremanje, koji dodaje malo onako vedrine u prostor, ali ti to sve odlično znaš, pošto si iskombinovala od kod tebe u kući, od svih nas pomalo. I možda si napravila i nekakav najbolji miks onoga što prezentuje kompresor i uopšte ove 4 kompanije koje su ovde. Da, dobro, ja moram da kažem zaista da Beograd više ne mora, eto, hoću prvo o tom Beogradu da pričam, o Beograd više ne mora da mašta o tome, recimo, da neke svetske firme i svetske marke nađu u svetu, nego upravo sad postoji, zahvaljujući, recimo, ljudima kao što si ti, i naravno naše prijateljice Dragana Zeljković i Dimna Minić i Milica Tomić, jeste. Postoji, recimo, ovo lepo mesto, pomenuli smo da je Italian Design Center i Rodu. I, naravno, ima još tih mesta, supermarket jeste, gde možeš da kupiš divne poklončiće. Recimo, ja se odmaram zaista gledajući takve stvari. Recimo, to je razlog što danas treba da vidimo upravo jedno ovako mesto, da predstavim jednu ovakvu osobu koja to u ovom gradu daje jedan novi šmek i neku novu priču. I takva mesta meni služi, recimo, eto tako, nekad umesto da odem u pozorište, ja dođem ovde na neko događanje. Umesto da odem, ne znam, negde na reku ili u park, ja dođem ovde, recimo, razgledam i potpuno se opustim, relaksiram, recimo, i to je onaj deo priče koju hoću da vežem za Beograd i za nešto što je lično moja priča o Beogradu. Pa, eto, danas je to ovaj deo. Sa Biljanom smo posetili i poznatu Beogradsku galeriju Haos u Dositejevoj ulici, još jedno utočište umetnika i zaljubljenika u umetnost. Vlasnica galerije Borka Božović i naša gošća ispričale su nam ponešto o svemu tome. Kad pričamo o Beogradu, naravno pričamo o onim mestima koje ja volim da posetim, gde odlazim, gde se osjećam dobro, o mestima koje znače drugima pre svega, koje znače meni naročito, jer pričamo o sebi ovaj put. I Galerija Haos je zaista nešto što bih volao da sam ja smisla i da je na neki način neka moja ideja, jer neguje zaista kvalitetnu umetnost i mislim da je Borka Božović osoba koju u tom smislu treba pohvaliti kao jedan od onih stubova Beograda kulturnih koji zaista to neguje, evo već koliko godina, ona će sama da kaže koliko to traje. To je jedan deo one priče kad nešto liči na parijske galerije, kad nešto liči na svetske galerije, kad to što se nudi tim galerijama zaista ima takvu težinu da ako ste tu,
onda se osjećate vrlo značajnim i uvek vam je lepo kad dođete. Znači, pogodilo se slučajno da ova izložba koja se sad održava ima u naslovu ime i Beograd. Prosto se nekako namestilo da imamo i neki razlog da pomenemo u mom Beogradu nešto što se tiče i likovne umetnosti, što ima taj naslov, je li tako? Kako da ne, izložba je naslovljena Belo sa namerom da oživi jednu akciju koja je u toku. Očistimo Beograd, očistimo Srbiju, uredimo Beograd i prosto imamo jedan zadatak i jednu medijsku kampanju koju otpočinjemo ovim projektom da pokažemo ljudima da pojedini ambientalni uglovi grada, pojedini delovi ulica, mali trgovi, delovi trgova mogu biti male oaze, zelene oaze, očišćene od automobila, od bašti, kafića, od takvih sadržaja koji su, čini mi se, devastirali Beograd. Beogradu nedostaje takvih kutaka pročišćenih, osmišljenih, sa likovnim delima. Likovni stvaraoci, Biljana to jako dobro zna, jer poseduje tu vrstu kreativnosti. Apsolutno su ti mladi ljudi koji imaju potencijale da ovaj grad, koji samo u svom imenu još ima to beo i koji odavno nije beo i čist, da može da se transformiše u to što njegovo ime znači i u takve male ambientalne celine koje bi bile na radost svih Beograđana. Zaista, haos jeste druženje, haos jeste jedna mala porodica i svi ljudi koji su izlagali, koji nisu izlagali, koji će izlagati, hoće, neće, sve jedno šta, se osjećaju zaista dobro u ovom prostoru, ovaj novi prostor. Ja sam prišla već malo čas u ulici Cara Lazara, u kojoj sam se osjećala uvijek dobro, između ostalog, pre svega i zbog galerije Haos. Onda mi je nekako taj deo grada malo ostao pust, pa je Dragana Gora otvorila Pire, pa mi se nekako to nadomestilo. A Dositejeva je oživjela zahvaljujući Borki i njenom Haosu. I zaista mislim da eto, taj mlad svet koji trenutno na ovoj izložbi izlaže i te mlade devojke koje su tu daju jednu energiju zaista ovom gradu koja može da bude toliko jaka i što kaže Borka Kafići. Naravno, ako nemate para za piće, imate duha da vidite nešto, da udahnete malo svežeg vazduha, što je jako važno. Tako da mislim da Beograd zaista ima ta mesta koja sam ja danas i volila da pokažem kroz priču, pre svega o mom dvorištu, kroz priču o mom komšiluku, kroz priče o reki, kroz priče o dizajnu, kroz priče o likovnoj umetnosti. Znači, to je taj deo Beograda, recimo, koje mene zanima. To nije moda. To nije šminka, to nije ništa od toga što biste očekivali. Jednostavno, to je neki drugi deo priče koji sam ja voljela da vidite i neki ljudi koje sam, neke sam slučajno srela, neke sam namerno srela danas, ali ništa nije smišljeno bez veze onako i ništa nije napred strašno na to nego vam. Sve je nastalo iz haosa. Jeste? Svet je nastao iz haosa. U haosu je počelo mnogo toga. Ovde smo i dve nagrade osnovali, vrlo važne, za crtež kao esencijalnu likovnu osobinu. Da, nagrada Vlade Veličković. Vlada Veličković i nagrada Miće Popović za četiri oblasti umetnosti. Dakle, ništa nije slučajno, ni ovo belo, ni to što je haos i što haos započinje neke stvari u ovom gradu. Je li tako? Beograd je haos. Hvala. Ko je razume, razume.